Pa svi ljudi, Petko, ovdje. I ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Ljudi, danas snimamo mog psa. Znači, ljudi, vezi mog psa. Treo sam da snimam, ali kažem ja da on moj, zavolio sam ga i on je moj kući ljubimac. Znači, ljudi, on se zove Mareša, ima 13 godine. 13 godine. 3 godine je star. Ljudi, on voli da se mazi i jeste maza, velika maza. Ljudi, on nije čisto krvan labrador, on je mešanac sa Rottweilera. Ljudi, dođemo. On voli puno da se mazi, ljudi, mazi. On što voli da jede, on voli da jede sve i svašta. Znači, ljudi, on ne bira šta jede. Znači, voli samo da jede. To bi bilo to što se tiče u vezi njega. Nisam mu sekao ni uši ni ve. Neću da mu sečam. To je to. Ništa ja sam. To što se tiče u vezi njega. To bi bilo to što se tiče ovog videa. A mi se vidimo do sledećeg. Dođe vamo. Dođe vamo. Dođe vamo. Dođe vamo. Dođe vamo. Ćao! Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa, a mi se vidimo da sledećemo, do tada, pozdrav!